tom, znači, samo nemoj. Nisi peder, ja sam od tebi saznala, nisi peder, znači dolazim ti, rekla sam ti. Kogod ti je bilo šta rekao, znači on je tebe nešto slagao, nemoj, Boga. Nije, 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 ti si moja duša. O majko moja, pa koji ne bo... Ko te posla, ne? Stani, se ne sviđam, sam to reci. Koliko je tetka godina, Boga? Boga mi 28, a nisam tetka. Češ mi tako, što me vrijeđaš, ja tebi lijepo, ti meni ružno. Pa i to sam, jel? Pa tvoj broj. Onda nisi moj bro, onda je tem neko zakasnio rodni list napravi. Ne, Ti si ti si neđi za moja lut. duša. Ej, ti si bonci za lutova neđi u onom karburatoru. Jesi nije A. kao inkubatoru. Pa ja tkam da te povolim, a ti sam tako, što tu? Nemoj me voli Boga, nemoj me voli, mene babo ne voli, nemoj me niti voli. Ali ja sam se u tebe zaljubila. Ne, moja, koji sam ja ba, koji sam Aj, ja ba. udar se, sad bih ja tu i poljubla, gdje se udario. Nemoj Boga, nisam, evo, nisam se udaro niti. Bože, pa šta sam ti skrivio. Pa šta je, što si takav? Pa ja ti ozbiljno kažem, jebe mu. Pa volkov naroda ti se našla u mene zaljubljiva, pa gdje su ti oči, šta ću ti ja, Boga? Ajde, ona je ženi me, pa da onaj mi djece napraviš, da imamo djecu. Da imam djecu. Da, sa mnom, ja i ti, zamisli, hej, ja i ti. Ja već kad zažmiri mogu zamisliti, ja i ti na plaži. Ne mogu, vidi, ja sam digao spomenik palom borcu, ne mogu. Ja ću tebe naći, budi siguran. Da, baš to me na, ne ima ništa od mene, Boga. Ti si duša moja. Nemoj me duša ljubiti, nemoj Boga. Ti kažem da ću te naći, ti si moja duša bolan. Ja sam se zaljubila u tebe, shvatio. Nemoj se pokrivat. Što mi ne trče danas ruter? Što mi ne trče danas ruter? Ne do Bog, ne do Bog, od sad si moja duša. Ti si moja duša. Pa nisam ja crveni križ ovde sunce ti poljubi. A ti si meni sve. Bolje. Idi Šta? tradi tam Boga ti neku. Nemoj mene, ne. Nisam ti ja za... Nisam ti ja za ženitbe. Nisam ti ja za ženitbe. Yes. Ti ješ mene ženti, ja ti kažem. Neć. Oć. Ne mogu, Ja sam... meni... Ne da mi babo da se ženi. Hoj, tvoj babo će da dok me vidi da smo aj ti zajedno. Pa neće te Boga ti on ženit, nego ja. Pa Pa neće ti ješ me nikad. ženit, ali kad me vidi reće, ženi je sine vidi. O majko. O Šta majko je? moja. O Hoćemo još majko jednu? moja. A je to odigraj Boga, samo da te skinem više. Oj, počelo je, počelo. Taj počeo. Nemo, o moj, pa to meni evo treba. Pa šta je reći? Hoćeš to plakat? Ja ne znam, Boga ti, da li da plačem ili da se rokne. Ti si moja duša, ja ti kažem. Nemoj da me dušaš, Boga ti, vidiš da si ti požutila. Sva. Kuda? Vidi boje, gledaj. Ne znam ja kuda, ja vidim kosu, nisam gledao ostale dlake. Pa kad Ne budemo kuda. sami, znaću ja tebe. Nema, nećeo mi gleda, Boga. Ne. Volim ja rutavo. A nemoj tako, brate, dragi. Ja volim rutavo, Boga ti, nemoj ti, nemoj, Boga.
Sad si me slago, nije. Ma ti si moja duša, ne zanima me. Noć kada si na kraj svijeta. Ne mene, mene Josip Pejaković, noć. Ja znam da ti mene voliš, ali nećeš da priznaš. Ja tebe. Da, da. Volim, ali ko Bajra mater kad je bacio ni za stepenice. Ma nije istina, pusti mi te priče, bola. Daj ti. E, oko moje zelenu. Majko moj. Ti si moja duša, bola. O, bićeš moj, niti. Samo moj. Pa ja ne bi ni da mi bude žiran, ta kamoli žena. Čekaj, jesi ono ti u živincama? Nisam. Jesi, duša moja, eto nisam. Mene sutra. Oje, mome, da. Nisam. Jes, sutra ću te noć. I te bol natakar i ovdje. A? Ti si moja rane. Veli, kakva ti je to majica zelena ko da radi šubin? I već kao smo se sparili, ja i ti, ti zelen, ja zelena, hej, ko da smo znali? Mogu bi ja tebi bit beba. Ne, aha, pa dobro, to ćemo se dogovoriti. Jebem ga nekao ću izdura zažmirenih očiju. Ti ćeš bit moj, ja ti kažem. Nemoj da budem tvoj. Da da mi dođemo na večer, da mi se pokusuramo i ajmo, mili moji, kut koji. Ne, može tako, ima da me ženiš. Ma ne mogu ja tebe slušati kak ti me sikćeš pokući, nema od tog ništa.